Mislite da trebate Sanju da navedete, navedite slobodno, nemojte na vas da utičem ili ja ili Uroš ili bilo ko, to hoću da vam kažem, vodite se vašim mišljenjem, šta vi mislite, ja šta osjećate. Rekao, čisto, Mićo, ja znam, ne treba tebe, pričam Ivanu i kažem ljudima koji su 100 godina ovde, ali novi ukućani koji se vode možda tim, sad ja neću, pošto on rekao da me ne bi on osudio ili ne znam ko, vi imate pravo na svoje mišljenje i da kažete što god. Ja već pričam o tim starim glupim forama, da ti kažem još jedno, hoćeš. Znaš šta ja najviše volim, ja uživam u tome, ali najviše volim ako kad počnu da pričaju, ili ima još nije bitno da su stari ili novi, nebitno je to, ima glupih i starih. Kad počnu da pričaju, pa još ne izgovore ime, jer su mnogo bitni, znaš, kao sad mi treba razmišljamo koje ime, i onda ovako kao priča, priča. I sad on ima ime u glavi koje će, ali priča da mi kao ne znamo, i ti mu samo nešto dobaciš, kažeš, krme debelo, i on, odme u tebe! Ima i to. A u stvari Teo Marka, znaš. Tako da, eto, tako ja neci peći u početku, kažem, jer debeli, on kaže, to je Ivan Marinković, ovo što je Teo Marka. To jesu stare reality bore, ume i Miće da ustane. I uvek prolazi. Šta je, vi ste pička, onda ko pička i ovaj ustane i odmah. Znači, to su te fore, vodite se vaše mišljenje. Kako vi osjećate? Marina, neka bila. Javila si se. Ne može mene niko da ubedi da posle tri meseca ovde milijardu situacija da je zbog jedne izgovorene Sanjine reči prema tri osobe ženske koje su dobre sa još 10 osoba da će sad svi da navedu Sanju. A, i gledaj sad ovo. Ne, nego se dodvoravate publici i ovo vama koji ćete ući u sedmicu. Možda. Meni ovo deluje je... možda kod odvoravanja. Kome se odvoravanja? Pa lepo, jer znaš da je Milica trenutno aktuelna u bilo koje priče i u bilo koje teme. Samim tim što Milica navodiš, Sanja je to izgovorila. Neke antifanove, znači njene koji su, koji će postati, evo ja ti kažem koja je taktika, a ja ne vodim se time, moje mišljenje. Ajmo dalje! I naveo sam lepo, tako da je ovo već deo taktike tvoje, ne tvoje mišljenje. Ovo je taktika, tako je, da. Moje mišljenje. Ako devojka nije spavala cijelu noć, jebete je tamo za redosled, rođendan je. Svakako. Znači ima pravo da izgovori najbrutalnije. Učutkavate još od jedne bitne teme škakljive, ode pre dva mjeseca, ne dajte cara, da priča. Da napadamo i ona impulsivno poželi da Bog da poginu. Što na ulici čuješ da Bog da umra, da Bog da poginu. Učemo one koji ne vole tako tebe, da, dobijem sebi ovo. Pun mi je kurac ovog pristrasnog, čoporativnog navođenja. Ajde, malo. Ja ne, ajde, malo. Da Bog da crkva, da Bog da poginu, da Bog da ti dete umrlo, da Bog da imao rak, to je na prvo radila Miljana Kulić, niko je tada nije ostavio. Ovo je taktika, ovo je istina. Koja je ostavio? Ajmo dalje. Tako je. Ajmo dalje. Da sam više imao u životu taktiku, matori, sad bi na Manhattanu živeo, ne na Dorčelu. Ok, hvala. Da je problem da ljudi koji su u tom klipu se osjećaju uvređeno, poređeno. To da, ali ne da Sanja Grujić ima 38 glasova sad. Jorine, ja ni ne znam, niti želim, ne može meni niko. Ako sam ti ja od osobe koja je meni draga, osjetila uvređeno, čemu je problem? Sad kaže prošla sezona. Ali ko je rekao za tebe? Ja ovdje pričam za drugi ljudi koji stati pod izbolku. Ti imaš pravo. Uroš je taktik, evo. Brate, sad kad mi vređaš inteligenciju, što ti napisao? Ne se sjećaš prošle sezone. Pa prošle i ove sezone ponavlja istu grešku. Šta je rekao da pogine? Isto tako mrtve ovo ono. Tako da, ima to u sebi. To ti kažem. A ti, ako se vodimo time, si te kako taktičan. Napadaš Aleksandru, napadaš Milicu, napadaš jake igrače. Dragi za drugari. Uvek napadaš jake igrače. I vučeš antivaru. Ne, mene ne. Jer ti dobro znaš da mene boli kurac, da ja ne opadam. A ja se nikad neću pokaz što mu sudio. Ima ima vesu. Ivane, molim te. Ivane, molim te. Tamara ima riječ. Molim te. Ajde, hvala. Mir, slušamo Tamaru. Ide Tamara, pa šta sam rekla? Dragi za drugari, Tamara, ne, čini je sa stola. Šta sam rekla? Ako se vodite kletvama, mrtvim pločama, dedama, zašto onda ljubite u žutaru Boru kad dođe ovde kao gost, koji je najviše od svih psova ožive mrtve i to?
Zašto pecu? Tako da, eto, samo imajte jebemu mater bar jednom u životu svoje mišljenje. Ja imam svoje uvek. Ako se vodiš time što mi je neko pominjao dijete, a ja apsolutno sam za to i osuđujem i Boru i svako ko bude rekao tu, i svako ko ima morbidne psovke, i Jelenu kad si ti bio, svega. Dobro, Ivane, svakoga, onda nemojte da pričate s tim ljudima. Ja sam neko ko je meni opcovo, ja Miljani Kurić nikad to ne opraštam. Ne postoji stvar da ja odem kod Dušana na groba da oprostim to. Ne Miljani, nego i Monike. Isto tako ne smatram da može bude to dobar čovek. Razumeš, osuđujem jednako i Boru i ovog, a pogotovo ako mi je neko drag bio i ako nije kriv. A više osuđujem ljude koje hoće da steknu neki autoritet ili bilo šta kao ja ti, u ovoj situaciji, to ovoj deci, meni nisi. Pa ne, i ljudima napolju, većini nisi. 100%. Većini nisi. Pa zato ti ja kažem ja da idem kući pred sutra. Ja ti kažem da je jako ružno što si ustao sada, a pritom je tek krenulo navođenje. Čekaj, Peto. Kako možda ide kući? Miljane, tek je krenulo navođenje. Bilo šta, nek pričaju ljudi, ja prva nisam za to, druga stvar, najviše to mrzim kao sad jer ona napravila jedno sranje. Ti misliš da se ja trebao Jelenu da navedem? Ne, da, mislim da se trebao Jelenu da navedem. Ja sam, kad je bila nominacija, rekao Jeleni da sam je oprostio. Ja ne bih mogla da zaboravim ono što je meni rečeno naspram onog što je, na primjer, nekog drugog uradio. Ali to je Jelenina način igre. Ja njoj opraštam. A ti si zamerio Zvezdanu što nije to uradio? Što nije osudio, napravio haos, onda ti sad njoj ne zaveraš. Pa njemu sam oprostio, ali neću zaboraviti. Njemu sam oprostio, neću zaboraviti. I ti misliš da je bezosećajnija Miljana, ova bre, Milica, nego ta osoba koja je u tom trenutku tebi to izgovorila. Da, zato što je to... Za mene je svako drugna ko može da ti uzme u bilo kom kontekstu. Neko, pogotovo vama koji imate djecu ili mrtve. Dobre. A mene je gore da se ne pokaješ. Za mene je Jelena isto loš čovjek. Za mene je svako koji je ovdje izgovorio ima u sebi da je loš. Ajde, idemo. Ne može da bude, nemo pravo na bilo koga. Naravno. Kaži što da misli. Upravo sam te šta. Nije ovdje ko je za Sanju, a ko nije. Ko je za vas. Ko je neko drugi. A ko je za mene, ne mora biti za vas. Ali ne treba navoditi, nemojte sada. Bez navođenja bilo koga, neka sva kaže šta misli, suštine pisma, nije pisma da mi kažemo zajedno šta misli, nego pojedinačno, neka sva kaže šta misli tako. Bravo, a ne da upućujemo, nemojte ovog zato, žalite svako, a svom, ličnom, ne mogu iznervirati. Ša, pustite sva dalje šta vam jedni drugima objašnjamo, nismo ludi. Pa suština je da kažemo šta mislimo mi. Takođe je meni Jelena to rekla u 7 ujutru kad je bila neispavana, luda. Ma nima to vijezi! Ali to je njen način provokacije ljudi. Ja ne mogu to toliko da je zamerim. Ja mogu tebi da zamerim bolesno da si mi to rekla. Zameram svima svoje. Zameram svima. Pa zameram i njoj, ali ne nastavljam ni ti je osuđujem. I vrlo dobro znam šta radi. Ali Uroš je rekao si pusti. Rekao sam, izvinjavam se, hvala, do viđenja, jedva čekam večeras nominacije. Bogu da je kažu, što mu tišao? Tamara, hvala, dobar dan za drugari, dobar dan gledaj.